Gospodine Živkoviću, čestitke za pobedu. Hvala. Ja bih ovu utakmicu podelio na dva dela ili dve teme bi odvojio. Jedna je do 80. minuta, kada smo konstatovali da je ovo jedna od najboljih igara Radničkog i bili ponosni, imali 4-0. I ovo nepotrebno što se dogodilo na kraju, što takođe zaslužuje svoju analizu. Svakako, i da je nepotrebno, nepotrebno. Svaki put kad prijemo, gotovo je nepotrebno. Međutim, i protivnik igra fudbal, a mi smo hteli danas da pri sigurnom rezultatu 4-0 razigramo i neke još mlađe igrače. I ta mladost i nosi takve greške. Ja sam to ponavljao više puta, da ta mladost košta bodova, ne zbog njihovog nekvaliteta, nego samo zbog neiskustva, da pomisle da je na 4-0 završena utakmica, pa onda dođe do nekog opuštanja i onda dozvoljeno protivniku da bukvalno dva ulaska u 16-2 gola daju. Ne vidim da to neki veliki problem, zato što se to desilo na 4-0. Sigurno ćemo raditi na tome na trenizima i na sastancima da se to ispravi, iz razloga da ne bi primali golova, a i još jednog razloga da bi završili zadovoljnu utakmicu. Jer na 4-0 bi završili sigurno zadovoljno, a ovako ostaje neki gorak ukus malo ustima. Upravo to, ja zbog tog zadovoljstva, lepo bilo 80 minute, bili smo zadovoljni i čekali da konstatujemo kako je Radnički pregazio i u svemu nadigrao, a jeste nadigrao jednu veoma dobru ekipu, makar po plasmanu. Dakle, Radnički danas odigrao moderno, kvalitetno, i to je ono što daje nade. Svilajnčani su izbegli još ubedljiviji poraz i neka to bude poruka fudbalskoj Srbiji da je Radnički konačno počeo da igra onako kako vi želite. I jednom smo razgovarali vi i ja i rekli, ja sam tako želeo da počnem razgovor, da nisu bili oli golovi, da će neko platiti ceh ovde. Oni su bili na putu da plate ceh. Sve što ste rekli ste u pravu, i oni jesu bili na putu. Međutim, ekipa Svilajnca zaslužuje poziciju gde jeste sada. Oni su danas imali, verovatno zbog naše igre, kvalitetne igre, nisu došli do situacije da mogu da nas ozbiljnije ugroze. Međutim, oni stvarno poseduju kvalitet. Imaju, primetili ste sami, 3-4 napadača, vrlo kvalitetnih igrača. I zbog toga se desi da kad mi pustimo decu i oni malo shvate to na drugačiji način, pogrešno shvate utakmicu da je već gotova, ti iskusni igrači, njihovi kvalitetni igrači znaju to da kazne. U svakom slučaju, ja cenim ekipu Svilajnca zato što je došla u Pirot da se nadigrava, i ja to poštujem. Iako su prošli kako su prošli sa četiri u mreži, mislim da je moglo još koji god da se postigne, sigurno je moglo da se postigne, međutim, možda to ne bi ni bilo realno. Ja sam pristupom prema igri skoro na celoj utakmici zadovoljan, prezadovoljan. Oni su pokazali i tehnički, i taktički, i borbeni kvalitet, tako da stvarno nemam puno toga da zamerim, sem tih sitnica u odnosu prema igri samo, ali mislim da su to lako rešile stvari. Dobro, da je neko ponudio 4-2, mi bi ga vodili na ručak, sigurno. Dakle, sve čestitke za ovu pobedu. Čuli smo šta se desilo u Nišu, to otvara ovo prvenstvo, čini ga još interesantnijim. Dakle, Radnički počinje da igra zrelo, mudro, golovi su počele padu, i to je ono što ohrabruje pred finiš. Ja sam siguran da je tako, i u više navrata u našim razgovorima sam napomenuo da nam treba vremena, samo ovoj ekipi treba vremena da sazri. Mi kvalitet imamo. Imamo kvalitet i u domaćim igračima i u pridošlicama. Samo treba malo vremena, ne može se preko noći ništa. Mislim da smo na dobrom putu da pokažemo taj kvalitet u nas. Dobro, ali vi razigravate iz utakmice u utakmicu te mladi igrači. I Darko Vasić, i Pati Spasić, i Nikola Krstić, Kuštrimović, da ne nabrajam. Dakle, oni već postaju... Neca Petrov. Oni već postaju standardni protivnici, na neki način deo su ekipi. To je ono što je, da tako kažem, vrednost, a sa druge strane jurimo bodove i pobede. To je, dobro ste primetili, to je vrlo teško spojiti jedno i drugo. Spojiti jedno i drugo je vrlo teško, i na sve to, gde sam ja najsrećniji, ja u slačionici i na trenizima nemam ni jedan jedini problem, ni najmanji problem. Napravili smo kompaktnu ekipu koja bukvalno tim smo napravili, i to je po meni najveća naša dobit kao stručnog štaba i korist, da taj tim možemo se oslonimo bukvalno na svakog igrača koji uđe, može da opravda očekivanja i da po rezultatima to i... Čestitamo, putujemo za Zaječar. Zahvaljujem. Srećno. Hvala.